I već dve nedelje ništa od tabla vode. Aha. Natrala sam još vode. Ivana, je ovo ozbiljno? Ne. Dobro je? Dobro je. Šta sad da ga... Mi si stavila kvasac? Da. Na prvu vodu, kvasac i so i ono sve, a? Nisam samo so stavila. Ajde. A sam stavila prvu vodu kvasac. Dobro, dobro. So i šećer, no, da. Nisi ništa stavila? Nisam stavila so. Nemam šećer, a nemam ni so. Evo, sad ti. Sve so ima tu, nemam... Ali moraš sad lepo da ga... Hoću, hoću, ajde. Da ja ću, ajde. No, ajde. A? Moraš lepo da promješaš. Hoću. I šta onda? Ovo šećer nije moranje, ali imam ja šećer, ćeš ti dam? Pa ne znam da stavim. Pa možeš, ali ne moraš, kako hoćeš. To hleb baš praviš, ne? Aha. Možeš lepo da ga... Da, da, da. Daj, s tim ručicama. Počela sam se. Pa vidim. I kada da... Čekam. Ja nisam spala 3 dana. Koliko si stavila kvac? Pa ovako. Četvrtinu, polovinu? Da, četvrtinu. A ja 3 dana smo se kartali. Trećinu.